Drđi, pozdrav svima ljudi, dobro što imaju klip, ja sam Mitra i danas kao što vidite radimo novi GTA San Andreas Challenge. Znači ljudi, u današnjem challenge-u sam odlučio da radimo nešto sasvim ono bolesno, to mi prvo palo na pamet, to čisto pa sam to uzeo da radim. Znači, uzet ćemo jedan auto, sad ću ja to da nađem, evo vidite, ovo je gore prošlo. Znači, uzet ćemo auto sa prikolicom, znate ono izduženo, nije kao prikolica, ali ono kao nastavak. Kao, evo ovaj, vidite ovaj auto, tamo je došao vrat, ustav jedan, ovo je auto, vidite ova prikolica kao ovdje to. I ima da ga odvezem kod one Maze Bank, znate ona najveća zgrada u igrici. Tamo ima da ga odvedem. Ide, čekaj, Zak mi uvek me smara pandoracija, mamu i mjebel. Znači, idemo tamo da odvezemo auto, eno ga, eno vidite ona zgrada tamo, i kad odvezemo popit ću sve gore, i gore znate ima jedan padobran. Znači, skočit ću od te zgrade, i pokušat ću da, znači ono, koristit ću padobran, logično, i pokušat ću da skočim u gepek, tačnije u ovo, u prikolicu iza, da vidite da su ove boce, jebote svi ovdje idemo udare. Tako da ono, sad ćemo da vidimo kako će to da ispadne i da, znači, možda čak i najbitniju stvar sam zaboravio. Ako ne uspijem, tu je sirće, znači mora da pijem sirće ako ne uspijem. Probat ćemo čisto ono 2-3 puta da bi bilo zanimljivije. Dakle, ljudi, znači, kao što vidite, stigli smo na određenu lokaciju, znači to se nalazi ovdje i da, sigurno primećujete da sam isključio onaj, kako se zove, za grafiku mod, zato što mnogo mi izbacuje report crash, nemam pojma, mislim ne report crash, nego onaj, kako se zove, close the program, neki error, nemam pojma, i ne mogu to sada fiksom, tako da sam rešio da ga sad obrišem, pa ću kasnije da, ako mogu da rešim, jao, sjebao sam se, ako mogu da rešim fix, onda ću da, kako da kažem, da koristim taj mod. Samo sam ovdje zaboravio, da ja od evo ga, dobeležim marker, mapa, samo da stanem ispred, pored auta, tako? Aj skoči u prikolicu, eto, da mogu da obeležim gdje se tačno nalazi auto, da znam na koju stranu da skačem, pošto da ne skočim lupam tamo auto ovdje, zbog toga sam obeležio ovaj marker. I da, znači ljudi, ako ne uspem ovaj challenge, to je sirće, znači pijemo sirće, ja sam ovdje spremio ovo govno da, ako krene ono, znaš, da povraćam, da imam gdje da povraćam, tako da ono, ajmo sad da vidimo, to se ovdje nalazi. Ajde, Bože pomozi, znači Bože pomozi, nemoj sirće da pijem, nešto najgore u životu što mrzim, to je sirće, ne mogu ja, samo da ga umirišem, čekajte. Ovde, već me tu grlo počne onako, da mi kreće muka, evo oči mi već suze, gledaj, gledaj šta mi, svetla oči. Jebote, već počela oči da mi suze, samo od mirisa mrtvog. Jebem ti sirće, kako li ću ovdje da pijem, ako pogrešim, znači još ništa nije ono, još ništa nije sigurno da ću pogrešim, ali ajde skočemo. Idemo CJ, moraš lepo da skočiš, ajde. Jebem ti kola, gledaj sučke, ne vidim ništa od njega. Ne vidim ništa od njega, ljudi, da li ćemo ovo da uspemo, a? Šta mi mislite? Ajde CJ, tvari parašut, to je to. Pa drži se! Desano! Neće, ne mogu, znači nisam skakao s padobranom jedno 500 godine. I ne znam kako se ono, znate kad skupi noge u vazduh, i onda ne mogu da lepo skočim u ovu prikolicu ovde. Tako da ćemo sad da pijemo sirće, i ja ću da polomim sve, znači nećemo prvi put da pijemo, znači nećemo samo jednom da probamo, probat ćemo još dva puta, ali brate, ako još dva puta pijem sirće, ja ne mogu, ničima se ispovraćam. Jao ljudi, vi znate koliko je meni grozno sad, koliko je grozno osjeća, i kao kad treba da idete, pa ne znam, da primite vakcinu ili nekciju, tako imam nekako jezu neku, ne znam, kao da govno treba da stavimo usta, ne sreće. Nećem pokazujem ovo, nisam povećao nego... Znači ovdje sam pljuvao sirće, zato što ne mogu da ga popijem, stavio sam u jezik. Ugutno sam, pa jedno to... Ljudi, ja ne mogu da pričam. Znate kad pijete vruću kafu? Ili vruću mleko, nebitno. Kad izgorite jezik. Isti osjećaj. Isti osjećaj, ja ne znam. Što sam pošao na tome? Ja ne znam kako ću sad ovo da... Ako padnem još dva puta, ja ne znam kako ću ovo da izdršim, ali brate, mene peče jezik pa rastura, nemojte ovo kuće pokušavati, verujte mi da se ne sjebete, gdje je padobran ovdje? Uff, ljudi, meni stvarno nije dobro, želudac ne da me kida nego rastura, sve ću jednu kucnu šifru, probamo još jednom, ali majke mi, znači,
A, I, J, P, V, Z, U, P. Evo ga. Šifra radi, imamo padobran, ali ljudi, znate vi kako je meni u želudac? Ja mislim da se tamo očne dublje okreću, brate, sa nožnim palcem. U moj želudac. Samo se nešto kolje sad, brate, neke žad zabrška se pravi. Ne mogu, znaš, ovo sirće mnogo, brate, mnogo je nezgodno. Meni M jezik peče. M je želudac boli od mirisa, evo sad sam u sobu smrdeo na sirće, jebalo me sirće. I moram da stavim sad onaj osveživač da mi prska. Da se ne osjeća sirćem, mnogo smrdi ovo sirćem, mnogo. Ja ga ni jedem ni u salatu, a kamo li ovako. Dobro, salatu volim, ali to se stavi u ulicno, a ja sam sipao, znate koliko usta. Ja sam mislio, nisam mislio da je slatko, ali nisam mislio da je ovako grozno jebem ti sirće. Tako daj da probamo drugi put, da će Bog da uspemo. Sad ću da otvorim parašut mnogo ranije. Da sam pogodio stranu jebote. Čekaj, gde skuplja noge? Jebem li vam majku ja, u kralj mi kola. Tako da ljudi, ajmo da skačemo sada, nadam se da neću da pijem sirće, zato što me je žuludac previše boli, rekao sam s tri puta, ali nebitno, idemo, open beat, kako se vide svetla. E, otvaraj padobran, moram ranije da otvorim, zato što, ajde skuplje noge. E, malo pred nje ovako teo da skupi noge, vidite, on uspori padobran i onda možete da idete s njim šta god hoćete. Tako da mogu sad lepo da centriram kako mogu da padnem u prikolicu i sve i da će Bog da uspem, zato što ako ne uspem ja ću sirće da pijem, a to mi se ne radi zato što me boli želudac, logično. Ima da rasipem celu flašu tamo da otrojem ovi ljudi što su pravili ovo sirće, ako isteko rok. Majke mi ima da ih tužim, boli me kurac, nisu napisali. Piše ovde datum proizvodnje, valjda ovo, 14.10.2016. Znači, tamo za oktobar mesec mu je kao datum proizvodnje. E sad, nemam pojma. Ovo đavo, koliko je rok. Gledaj, ću promašim opet. Ajde. A gledaj koliko sam omašio. Gledaj za kulicu sam ja promašio, brate. Gledaj, znači ja umjesto ovde da upadnem, ja sam pao ovde. Gledajte kolicno, nema ni metar i po razlog. Dobro, ima metar i po, ali nema dva metra koje. Opet. Jebem ti sirće. Ja, kako bi volio da ste vi ovde pored mene, da možda osetite ovaj smradić. Ovaj mrtav smrad, ovog sirćeta. Pa ja da imam čarobnu moć, prvo bi uništio sirće na ovaj svet, pa sve drugo. Prvo bi sirće uništio, pa onda sve ostalo. Znači, kame talas bi zove da znao bi ga, mora se popnem prvo gore pa da srpnem sirće. Ajde. Majko moja, sve me neka jezavata kad ga gledam jebote. Ima da imam trip, neću da jedem salatu, brat, uopšte. Kad odem na slavu ili negde, neću jedem salatu zbog sirće. Jebem ti, gledaj sad i color correction me zabava, svetli bre lepo, dobro. Jao ljudi, znate šta se desilo sad? Jezik mi je kao sunđer i kao da sam sipao sirće na sunđer. Kad stisnete ono jezik, kad stegnete, sve izađe sirće što je upio jezik. Ma mora da piše negde da mu se... Mamu ti jebem u pičku, groznonu, mrtvu sirćovsku, jebem ti sirće, gledajte. Evo, upišao sam se, jebem ti sirće usta. Evo ljudi, znači kao što vidite, stigli smo na istu lokaciju, našao sam kola, nisu ista kao ona, ali dobro, bitno je da imaju ovaj, kako se zove, prikolicu ovde, sad je pomer jebote, eto. I sad sam se još više iznervirao zato što sam se okupao u sirće i sad će i trenerka da mi smrdi na sirće, i majica, i sve ime da mi smrdi na sirće, i ja moram da se kupam posle. E, znači sad posle klipa obmeljam da se kupam i stavljam osvežavač u sobu i parfem i svašta zato što mi se u sobu smrdela na sirće, jebeno sirće koje ću sad izbacim kroz prozor. Jebalo me sirće i koga izmisli. Ajmo, skači. Skači i otvaraj odmah parašut. E. I sad, ajmo da vidimo. S, roka, okreni ga u krug. Polako, polako. Nemoj da udariš u zgradu, da te ne udarim u sačekić, da te udarim preko usta. Ukvalno je nemoguće. Dva puta sam bio, ono, možda malo blizu, na drugi put sam za to licno promašio. Dobro, za to licno, toliko sam promašio. Ajde, polako.
Polako, evo ga, bližamo se prikolici i samo da upadnemo. Sad bi bilo fora, neko se zaleti dole i ukrade ga. Pa otišao bi i decu bi mu ubio i svi živi što ima ubio bi mu. Znači koliko bi mi iznervirao taj lik, ja ću ovde da sletim, neću to bre. Ajde kruži, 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 kruži. A! Ču ga rasipem opet, jebem ti sirće. To je nemoguć challenge. Nemoguć. Uradite ovo kući, probajte. Ne morate od Mazebank, kucajte šifru za padobran, idite od... Lupam neku drugu zgradu, ovo je visoke. Ja sam išao na ovu zato što je najviše, imam dosta vremena da se spustim. Na bilo koju probajte. Ko uspe, molim vas, ko uspe neka... Neka mi se javi. Molim vas, znači da vidim da li postoji takva osoba koja je uspela ovo da uradi. Znači svaka mu čast, ko je, ko uspe, svaka mu čast. Tako da ljudi, eto ja idem da gucnem još jedno sirće. Meni je već muka. Meni je već muka. Tako da, ne znam, znači, kao što vidite, ja sam se okupao u sirće, tako da idem sad i da se kupam, i da se perem, i da čistim sobu, tačnije da osvežilja, kako se to kaže, osvežavam. Da, izluftiram bre, osvežavam. Da izluftiram sobu, zato što mnogo smrdi na sirće, i ruke mi smrde na sirće, i trenerka mi smrdi na sirće, i stolica, i na stolicu je palo. Brate, čim osjeti miris mene ovde zaboli u ovaj međurebrni mišić ovde, tu me zaboli. Jebo me sirće i koga izmisli. Jer ima čovek, čuku sam posle na Wikipediju, stvarno evo da gucam ovo, idemo na Wikipediju, da vidimo ko je izmislio sirće, ima da mu nađem Twitter ili našto da ga psujem, jebaću mu ja sve sad u pičku. Zajebo sam se, nisam poneo vodu. Evo ga, našli smo ga. Našli smo, jebe mi ti majku ja u pišku tvoju. Znači nešto ima da te koljem. Lopove, evo što on pravi sirće, evo gledajte njegovu kanalizaciju. Što on pravi sirće, gledajte. Đubre Đubravsko. Eto, našli smo gospodina koji je proizvođač sirćeta. Ne ovog sirćeta, nego sirćeta na svetu. Njegov čukun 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 deda, 1700 i neke godine. Znam celu istoriju sirćeta, sam... Nemo da... Jao! Sve sam uprskao sirće, sve mora da perem posle. Imam da tweetujem za njega nešto. Sad ću to da napišem. Evo, znači označio sam njega i sad ću ovako da mu napišem. Jebem ti sve ja u... Pičku, jebalo te sirće, nabijem ti ga u dupe, majmune glupavi. Šta da mu pišem još? Jebem ti sve ja u pičku, jebalo te sirće, nabijem ti ga u dupe, majmune glupavi. Može, evo to i jedan poljubac ću nam pošaljem, tako. Idemo tweet. I to je to. Idemo da vidimo moju vremensku, kako se zove, prognozu. Evo ga. Jebem ti sve ja u pičku, jebalo te sirće, ne bijem ti ga od dupe, majmune glupavi. Evo. Dragan Anđelković, to je moj Twitter, to što sam sad pravio bez veze. Nešto, sad nisam mogu da smislim ime, tako da sam to otkucao. Tako da vidite, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Vidimo se!